Pozdrav svima, evo nas u četvrtom zadatku, ja mislim. Ako niste pogledali moj prvi videoklip, ja bih vas savjetao da ga pogledate, tamo sam objasnio sve živo što vam treba za ovaj zadatak. Ovaj zadatak se malo razlikuje, malo je teži, on je 25. u zbirci Dimić. Meni je bio težak prvi put kad sam ga radio, a u stvari on je jako prost. Mislim, možda će vama biti lagan, ja se nadam da će. Ovaj zadatak sam iskoristio da naučite da koristite trigonometrijske funkcije sinus, kosinus, tangens, kotangens. To sam objasnio u prvom videoklipu, a trebali biste da znate te funkcije još iz srednje škole. Pa da pročitam. Mislim, naravno, ispod videoklipa je zadatak tekstualno, pa ne morate da slušate što govorim. Na vagonu koji se kreće stalnom brzinom V1, 2 metara u sekundi. Ja sam tu sliku, ide ovako, u ovom pravcu 2 metra u sekundi. Postavljena je uzanav cev. Nije baš nešto lepo, no što da radim. Vrh cevi je postavljen u smjeru kretanja vagona i nalazi se pod uglom alfa 70 stepeni prema horizontu. To je ovaj ugao. Kolika je brzina kapljice, evo je bitno, koja pada stalnom brzinom, bitno da je stalnom brzinom. U praksi ovaj zadatak nije moguć, ali lepo je postavljen da naučite da koristite trigonometriju. Kolika je brzina kapljice koja pada stalnom brzinom V2 ako ona padne u tačku A? Sekundu. Ovdje je ta tačka A. Ako padne u tačku A, ne dodirujući zidove cevi. To je mene bilo zbunilo nešto, gledao sam 1000 godina, mislim, kako, ono na početku kad sam radio i onda sam razložio, pošto su brzine vektori, oni imaju svoj intenzitet, pravac, to jest put i smer. Evo ga, V2 to je kapljica, mi ne znamo kojom stalnom brzinom kapljica pada. Ono pada ovako, stalnom brzinom. Ovaj vagon se kreće stalnom brzinom V1. V1, znači ovo V2, V1 i imamo ovu uzanu cev. Ajde sad obrazit ću ovako, ali to su ove tačkice, znači to je ta jedna linija. Onda sam gledao i ovdje je ugao alfa, to je nekih 70 stepeni. I gledao sam kako, da li Pitagorinom teoremom, da li sinusom, kosinusom i onda sam samo pogledao šta je tangens. Tangens alfa, pošto mi je dat mi je ugao alfa. Tangens je naspravna kateta, naspravna kroz naleglo. I to je to, ništa, nije strašan uopšte zadatak. Uvrstim onda V2, podeljeno sa V1 i ništa, samo prebacimo jednako je V1 puta tangens alfa, V2 jednako je 2 tangens. Hvala Bogu, niko ne može na pamet da izračuna, zato postoje kalkulatori. Ukucate shift tangens 70 stepeni. Ne, samo ukucate tangens od 70 stepeni i puta 2. I dobijete da je V2 približno 5,5 metara sekundi. Sada provjerim u rešenju da li je to dobro. Inače 25. zadatak u Dimićevoj zbirci. Samo sekund, sad ćemo vidjeti.
Nije bio na ispitu ni na kolokvijumu meni, ali baš mi je lep zadatak to. Htio sam da vam pokažem kako se radi. Pa da, on je 5,6 metara u sekundi, ali to je to, znači on je zaokružio samo na jednu na 5,6, 5,5, to je to, ali skontali ste kako se radi. Ništa, hvala vam što ste bili u ovom videoklipu, nadam se da ćemo se vidjeti još